Mračne i dugo skrivene tajne isplivaće na videlo. Ti ćeš na nebo, jeradno, tako je suđeno. Mlada i lepa devojka završila život u bazenu biznismena Željka Gačevića na momačkoj večeri njegovog zeta, pevača Srđana Karana. Tvrdite da je inspektor Krsmanović povezan sa žrtvom. Nikola je baš loša. Hoću da znam šta je bilo. Si ti došao da bi pokvariš svadbu? Ona je došla da se vidi sa nekim. Pogledaj oko sebe, sve su one došle kod mene. Ovo je da je svekne bilo ko. Nema veće radosti od te. Druga sezona serije Močvara. Od sada na Apolonu. Svi nešto kriju. Ali dokle god da kriju. Prijavi se na registracija.apolon.rs i gledaj neograničen broj filmova i serija. Plati jednom, gledaj ceo mesec. Apolon je tamo gde si ti.